trenutno se nalazim u Knezu i slobodno mogu da kažem da je danas sa mnom jedan od najpopularnijih izvođača ove godine, to je Heni. Izvoli, priđi slobodno. Šta ti je? Vidim da nešto nisi baš i toliko odušen, ali ja moram ti priznat da je meni mnogo drago što radim sad sa tobom. Ma ne, super i meni je drago što radim ovo, ali ne znam, vrlo pametan potez, brate. Zašto da ne? Nećemo da im pričamo, jako je glupo, zato što jedu. Neću da ih ometam dok jedu. Keni, nisam te ni pogledala. Pa, evo, sam me pogledala zato što ja gledam u nju, brate. Izvinite, ne znate ko sam ja. Da. A ži? Naravno da ne znaju, buraz. Ja sam najnepoznatiji lik, najnebitniji lik ikada. Dobar dan, dragi gledalci. Nalazimo se... Izvinite, ne znate ko sam ja, naravno. Ja mislim. Izvini, ne znaš ko sam ja? Ne, izvini. Izvini, ne znaš ko sam ja, nikad čuo. Excuse me, I don't speak Serbian. Sorry. Izvini, ja znaš možda ko sam ja? Ne. Izvini, znaš možda ko? Jesam ti poznat? Ne znaš ko sam ja? Ne. Šta da radim? Znači ja dajem sad sve od sebe da ova emisija ne propadne. We are from Greece. Only Greece? What channel? What channel? IDJ TV. Oh. IDJ TV. IDJ TV. IDJ TV. I'm IDJ looking TV. For it. Yeah, you looking for Generation Z? Huh? Generation Z, you know? Voyage, voyage. That is a very good question that you are telling me now. Okay, man, listen, listen. I'm the most popular fucking artist in Serbia. Oh, really? Oh, yeah. What's yeah. your name? My name is Henny. Ne znaš me, a? Pa naravno. Ne samo da me ne zna, nego ne želi me pogleda, brate. Jel sramota biti ja, buraz? Ja sam tvoja lutka, Alona. Alona seksi, sa mnom bi do jutra, pa šta se desi? Ovo je moj brat, jel me prepoznaješ? Da, da. Ko sam ja? Niko me ne zna. A kaži mi koja ti je njegova omiljena pesma? Ja ne znam ko je on. Ko da sam luda, bez tebe ne znam kuda. Isplakaću Savu suza, ti isplači Dunav. Na ušću sastaće se tuga, a nisam smeo da ti priznam da si ti baš ta. U kafani očišti pa dim, ne plačem ja, pevaću sad samo. Ne znam, ne slušam tu vrstu. Ćao, vidimo se. Sram te bilo. Izvinite, nikad čuli za mene. Ja sam francuski. Okej, okay, sorry. Eto, ni Francuzi ne znaju za mene. Nikad čuli za mene, jel' tako? Ne. Ne. Ne znam. Naravno. Naravno. Imamo jako veliki problem. Eno, Nina zove Danicu da joj javi da me niko ne zna u Knezu, da ne znamo kako ćemo ovo da izmontiramo. Šta da vam kažem, ono... Ne osjećam se baš najbolje. Ali opet s druge strane, znam da su pregledi na YouTube-u real i da ljudi slušaju moju muziku i da stvarno ih boli i uvo kako ja izgledam. Izvinite, devojke nikad čule za mene, nikad videle, ne znate, ne slušate muziku uopšte i vjerojatno ste iz Rusije, ali tako? Nismo iz Rusije. Ali ne znate ko sam ja. Ne. Znamo, Henny. Šalile su se. Do you hear... Aj, ja ne znam engleski, bura. Panatenika, znam se ga nije škoda, ja? What? Paraha nije ješko ne vrame. What is this? Sneak. Sneak. Voyage? Voyage. Ah, the fit with Voyage. Yeah, yeah. The bands, bands. My brother know everything. Yeah, yeah, whoa. Buraz, što si me toliko jako stegao? Te, ti si mene prvi sad, ti kažeš. Brate, nisam ja tebe prvi, Buraz. Hoćemo da obaramo ruke. Ajde. Ajde, daj će nas to, brate. Pare. Ne u pare, te bra. Te bra, pričat ćeš da si Henny obori ruku ko mi obriš ruku, Buraz. Ajde. Jel vidiš tu retanu? Drži mi mikrofon ovako. Brate, ja ne idem u trkanu, ispam, delo mi da si mnogo jače od mene. Tri, četiri, sada! Prvi batako me prepoznao, ali njegov drug je hteo vratno se bije sa mnom, tebra stisu mi ruku i onda sam morao da ga pustim da mi obori ruku, da ne bi bilo probleme. E, Mahrina, šta radiš?
Dobro. Ti znaš da mi je sa tobom bila jedna od najuspešnijih anketi u Knezu, međutim sad idem sa jednim dečkom, peva neku pesmu o Martini. I njega niko ne prepoznaje, ali znaš ti ko je to? Nemam pojma, stvarno. Izvini. Ne znaš ko sam ja, a toliko toga sam učinio za tebe. Jo, to si ti, Jeni. Prošli smo celom ulicom i evo vraćamo se nazad. I ništa nisi uradio, Jeni. Ja sam uradio mnogo toga, ali očigledno ne dovoljno da mi ljudi prilaze u Knez Mihajlovoj.